Ok ljudi, danas opet igramo igrice koje sam pronašla na telefon, koje su jako bolesne, ali možda neka bude i zanimljiva. Tako da idemo odmah sa prvom igricom, ljudi moji. Evo ako, ljudi moji, prva igrica se zove Detektor laži. Slušajte, ja ne mogu da kažem da nikad u životu nisam lagao, razumete, svako je neku nekad lagao. Tako da danas ćemo da vidimo da li ću nešto da slažem. Tako da, ajde, idemo odmah, znači ako što trebam da radim, ajde ovako. Znači, aha, ako im platim 1,99 evra, imaću voice chat, ne treba mi voice chat, hvala, ne treba mi, ne dajem pare. Ja sam cici, ne, kako se kaže, nije cicija, nego stipsa, da, ja sam stipsa, ja ne dajem pare, razumeš, ne. Od mene ne može lako da se dobiju pare, osim ako nije Roblox ili neka anime igrica, oni mogu da dobiju. Stavi indeks i srednji prst. Okej, ajde, evo, oh my god, skenira, oh my god, skenira mi prste, oh my god, oh my god. Oh my god, šta će da se desi? Ajde, oh my god. Ajde, brate, pa koliko mi skeniraš prste, čoveče, šta je ovo? Evo ga, scan complete, ukloni svoje prste. Rezultati skenera. Oh my god, oh my god, oh my god. Istina! A šta sam laga, a šta... Joj, pa jesu ovo stvarno moji prsti? Oh my god! A šta je istina? Ja govorim istinu samo, jel to? Čekaj, jel ovo kao nešto priča? Čekajte, ja ništa ne čujem, čekajte. Ajde da uzmemo slušalicu, ja ništa ne čujem, ljudima, ja bukvalno ništa ne čujem. Ja tu pričam, ništa ne čujem. Ajde da vidimo da li nešto on priča, pa kao ja moram da odgovorim, čekaj. Initiating scan. App upgrade recommended. Neću da ar... Your fingers to start scanning. Okej, ajde. Okej, ljudi, iskreno nemam pojma, nije mi ništa pitao. Znači, oni nevjerovatno kao sa prstima govore da li sam ja lažov ili ne, zato što prsti mi kao govore sve dobro, ajde. Completed. Please remove your fingers. Okej, gotovo skeniranje, okej. You were lying. Molim, sad sam lažov. Ma nemoj, sad kao laže, ma ne. Treba neko da me pita neko pitanje i onda ja... Okej, ajde, idemo na Instagram i pitaćemo moje ljude jedno pitanje da pitaju mene i ja moram da odgovorim sa istinom i lažom. Znači ovako, pitajte jedno pitanje... Pitanje što vas zanima u vezi mene i onda će jedna aplikacija da kaže da li sam lagao ili ne. Hvala, hihihihi, eto. Evo, prvo pitanje je jesi li nekad imao devojku? Dobro, to je prvo pitanje, da vidimo ko će još da odgovorim, ajde, to jest da mi pita pitanje. Znači imamo prvo pitanje, da li sam ikad imao devojku, to je prvo pitanje. Dobro, ajmo još neko pitanje, vidim da pišu, pa da vidimo šta će da me pitaju sve. Da li imam još jedan akaunt u Robloxu? Pa naravno da imam, pa imam i koliko hoćete, čoveče, pa svaki dan snimam videe na drugim profilima. Mislim, ne baš svaki dan, ali uglavnom. Da li trošiš mamine ili svoje pare i da li imam devojku? Dobro, okej. Prvo pitanje je bilo da li imam devojku. I moje odgovor je da nikada u životu nisam imao devojku, znači nikada. Nikada, bukvalno nikada, znači sa 2 godine nisam imao devojku, znači nikada u životu nisam imao devojku, tako da moj odgovor je ne, nisam nikad imao devojku i sada stavljamo prste i vidjet ćemo šta će da se desi, znači ja, evo vidite, znači skeniram, ne mrdam prste, ništa ne radim da ne bude laž, nema prevare, znači evo nikad nisam imao devojku, tako da sad ćemo da vidimo šta će aplikacija reći, da li sam lažovčina ili nisam lažovčina, okej, evo, skloni prste, oh my god, ajde da vidimo rezultati skenera, oh my god, oh my god, oh my god, laž! Upa da sam imao devojku, ne bi bio ovako udaren u glavu, tako da... Onda, sljedeće pitanje je bilo, da li imam druge Roblox profile, ovo je onako čudno pitanje, naravno da imam, ali nebitno, okej, ajde, znači, da, imam... Puno Roblox profila, imam Roblox profil od 2014. Taj profil i dalje postoji, samo ne znam lozinku, bukvalno taj profil postoji. Ajde, sklanjamo prste, znači moj odgovor je bio da imam. Ajde da vidimo. Laž! Ma kakva laž, imam puno Roblox profila, imam Roblox profile iz 2014. Imam milijardu profila, čoveče, kakva laž, laž, ovo je bila laž, ma daj molim te laž. I sljedeće pitanje je bilo da li trošim mamine pare ili svoje pare koje zaradim. Moj odgovor je naravno trošim svoje pare, zato što ja preko YouTube-a zarađujem, tako da naravno trošim svoje pare. Mama mi nikad ne bi dala 10.000 ili 5.000 da dam za Roblox, mislim dajte molim vas, naravno da trošim svoje pare.
ali ajde da vidimo. Znači, moj odgovor je da, trošim svoje pare samo. Samo svoje pare, za igrice trošim svoje pare i uglavnom sve trošim svoje pare, tako da ajde da vidimo da li će to biti istina ili će opet biti laž. Ako opet bude laž, ja odustajem. Okej, okay, ajde, evo ga, gotovo skeniranje, oh my god, please, laž! Brate, pa ja sam na sve pitanja odgovorio lažno, čoveče. Dobro, eto, znači bila je laž, ipak troši mamine pare, a ne svoje. Tako da, okej, okay, idemo mi samo na sljedeću igricu, ja sam se razočarao. E, ljudi moji, sljedeća aplikacija je u stvari Voice Changer. Znači, meni uglavnom svi ljudi kažu da koristim Voice Changer, ali ga ne koristim. Tako da sada ćemo da igramo igricu koja je zapravo Voice Changer i ovako da vidimo. Znači, ne mogu da budem sve zato što trebam da platim. Dobro, neću da platim. Okej, okay, eto, tako zvučim kao robot. Dobro, ajde helium, to zvuči, ajde. Pala sam na trulu višnju, o, srce moje, kao kog, k moje srce bez tebe je slomljeno, o, trula višnja. To je bilo jako dobro, eto, to je korištenje voice changera, a ne, ne moji glasovi, moji glasovi nisu voice changeovani, mislim, ja menjam svoj glas, ali uz pomoć samog sebe, ne uz pomoć neke aplikacije, tako da, dobro, okej. Okay. Evo ovako, ljudi moji, sljedeća igrica je da me zove smrt, znači, bukvalno pogledajte, oh my god, smrt, okej, okay, ajde, Tuesday 12.63, oh my god, zove me, oh my god, prazni mi baterija, oh my god. Okay, evo zove me moj dečko. This is the Grim Reaper. Ciao. And you from the spirit world. To join us here. No. We must decide how you will die. Spin the wheel of death to determine your fate. Znači, zove me Grim Reaper iz sveta mrtvih i kaže da ću se ja uskoro njima pridružiti, ali moram da spinujem ovaj kao točak da vidim kako ću zapravo valjda da umrem, kao moja sudbina. Ajde, idemo, spin, ajde, oh my god. Da vidimo kako će King Javan da umre, oh my god, da vidimo. Vanzemalec, oh my god. Fate is... Ja ću zapravo umreti tako što će me uhvatiti vanzemaljac i odvjeti me u svoj svemirski tanjir i tamo on će da me ubiju valjda. Pa dobro, mislim, okej. Okay. Okej, okay, ja sam mislila da će mi biti nekako gora smrt. Naprimjer, zamisli da me ubije munja ili ne znam nija, da umrem gladan, tako nešto. E, ljudi moji, sljedeća igrica je... Devojka chat. Znači, vidite ovako, mogu da pričam sa nekom, mislim, mogu da pričam samo sa tri devojke, sa Elizabeth, sa Beckom ili sa Shay. Ajmo sa Elizabeth, izgleda lepo. Vidi, Elizabeth, ajde. Kako joj je moj princ šarmantan danas? O, draga. O, beba. Da li te tvoja glava boli? O, ubija me glava. Imam osjećaj kao da ću da se ispovraćam opet. Smešno je to što me boli glava i što ću da se ispovraćam. Mi nisam mislila da nećeš podeti alkohol tako dobro. Au, klošarka jedna me napila, bre. Imaš sva prava da se zezaš na moj račun. Ti si bio tako sladak. Nisam siguran. Watch rewarded video ads to see content. Moram da pogledam reklamu da vidim nešto što mi je poslala. Okej, okay, ajde da vidimo tu sliku. Ajde, slika, ajde, ajde. Opet moram da pogledam reklamu, pa koji...
Da li mogu sad da pogledam svoju sliku, molim te, brate, tap. Ne mogu, pa i dalje ne mogu da vidim sliku, brate, ne mogu, znači pogledao sam reklamu, ne mogu da vidim sliku. Pogledaj sebe! Da, pogledaj mene, baš dobro izgledam, znači piše pogledaj video kako bi video content. Ja pogledam video dva puta, ništa se ne desi. Nikad ovako nisi izgledao, izvini ljubavi, žao mi je što si morala tako da me vidiš. Zove me Elizabeth. No. Believe me, I'm not kidding. If it's possible, I think I love you even more. Prekinula mi je. Stani malo. Voliš me? To nikada pre nisi rekla. Nastavit će se. Ovo je, ljudi moji, bilo iskustvo kako ću pamtiti do kraja života. Pričao sam sa duhovima, radio sam test laži, na kraju sam ispao najveći lažov, pričao sam sa devojkom. Tako da, eto, ljudi moji, to bi bilo to za ovaj video. Mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav.